Stvaralica na skejtu. Šta se dešava? Ti i ja ćemo postati šampionke u vožnji skejta. Woohoo! Od kad to? Od sledeće subote. Takmičenje parova u vožnji skejta. Zamisli to! Prilika da budem izvanredna sa mojom BFF. I naravno, pobedimo! Baš za nas! Da! Baš čudno, nigde ne mogu da nađem tvoj skejt. Da, čudno. Izgleda da ne možemo... Evo ga. Jej! Da li misliš isto što i ja? Verovatno ne. Idemo u skate park. Skate park, takmičenje u vožnji skejta ove subote. Jesi li se zagrejala? Strpi se, skakavče. Znaš, šampioni u vožnji skejta se zagrevaju satima. Ne mogu da zbrzam. Hej, društvo, otkud vi ovde? Hej, Rokete, vežbamo za takmičenje u vožnji skejta u subotu. Jesi li se prijavio? Ne. Šta? Zašto? Odlično voziš skejt. Da, ali vozi se u paru, a ja nemam s kim. O, šteta. Da se provozamo zajedno? Nego šta? Trkamo se. Treba još da istegnem sve prste. Pridružit ću vam se kad završim. Važi. O, Jeli, gledaj ovo. Fino. Šta još znaš? Wow. Wow. Tu si. Spremna da pokažeš šta znaš? Naravno. Možda je to nova akrobacija. Ne, ja ne mogu. Daš? Jesi li dobro? Da, ne znam šta se desilo. Zakačila sam... Za ivicu? Da, i onda sam se... Okliznula se i pala? Da, i onda sam povredila šapu. Maler, hoćeš li biti dobro? Da, bit ću dobro. Ali najbolje je da odem kući i odmorim se za subotu. Za danas sam završila. Zar nisi povredila drugu šapu? Širi se. Bolje je da odem što pre kući. Vidimo se. Nadam se da će se oporaviti na vreme. I ja. Hej, da vežbamo okret u vazduhu? Hoću! Stani malo, koliko si do sad popila? Stvarno ne znam. Zanima me. Šta je bilo? Da, zar se ti i Kassandra ne pripremate za neko takmičenje u vožnji skejta? Da, samo... ne znam da vozim. I sad Kassandra vežba sa Roketom. I oni će pobediti. Zato što su oboje odlični skejteri. I onda će onda bude njen BFF. Zato što je tako izvanredan. A ja nisam i ostaću sama. Šta ako ti pomognemo da voziš skejt? To bi rešilo sve. Hvala vam. U pomoć! Predstavljam autoskejt! Skejt sa radio upravljanjem sa magnetnim čizmama koje se prilagođavaju svemirskom stilu. Dobro. Kako radi?
Može mala demonstracija, Zim? Naravno da može! Tako mi, tunjevine? To je sjajno! Da! Spasile ste mi život! Jedva čekam da me Kassandra vidi kako vozim skejt. Ali još treba da popravimo. O, ne. Daš? Hej! Wow! Kakav skejt! Daš, vratila si se. I spremna za vožnju. Wow! Spremite se za Mija Wow. Vreme je da isključimo. Wow! To je bilo ludo! Daš! Siđi sa autoskejta! Zoe? Sara? Hej, društvo! Otkud vi ovde? Nešto se dešava sa skejtom. Moraš da siđeš. Šta se dešava? Šta nije u redu sa skejtom? Opustite se, sve je u redu. Vidite? Wow! Moramo da je skinemo sa toga. Wow! Wow! Stvarno? Daš, jesi li dobro? Nikad bolje. Hoćeš li mi reći šta se ovde dešava? Šta? Ništa se ne dešava. Daš! Dobro! Skejt i ja nismo dobri amigosi. U redu? Ti si baš želela da pobediš na takmičenju, a Rocket je odličan u vožnji skejta, a ja nisam htela da ostanem sama. I eto me sad. Visim na drvetu. To ne zvuči dobro. To ne zvuči dobro. Postoji dugme s donje strane. Pritisni ga, ali prvo se uhvati za nešto. Brzo, pritisni dugme. U redu. Ne mogu da se spustim. Grana će pući. Šta da radim? Skoči! Neka druga ideja? Wow! Hajde, Daš! Skoči, uhvatit ću te! Ali... Ti si moja BFF. Da li stvarno misliš da te neću uhvatiti? Ja... Daš! Imam te. Pazite! Ne! Tvoj skejt! U redu je. Ali šta je sad sa takmičenjem? Htela si da pobediš i... Poenta prijavljivanja bila je da pobedimo zajedno. Takmičenje nije zabavno bez moje najbolje drugarice. Stvarno? Stvarno. Biće ih još. Zapravo, evo takmičenje koje je savršeno za tebe i Daš! Spremna, partnerko? Rođena spremna. Priprema. Pozor. Pite! Takmičenje u ispijanju mleka. Možete vi to! Uloge tumačili Dana Barbara, Jelisaveta Karadžić, Danina Jevnić, Ana Popović, Marija Vidaković i Ivana Tenjović. Produkcija Srpske sinhronizacije.